Učenici osnovne škole Vuk Karadžić u Pečenjevcu prikupili su oko 19.000 plastičnih flaša u okviru akcije koju su zajedno sa svojim nastavnicima pokrenuli pre 2 nedelje. Najviše prikupljenih flaša imao je 6. razred, ukupno 5.900. Prikupljanje plastičnih flaša sa teritorije Pečenjevca, Živkova, Čekmina i Brejanovca organizovano je kao završna aktivnost akcije Mi imamo svoj san, koju učenici škole Vuk Karadžić realizuju već mesec dana. Na početku nam je motivacija bio novac, jer za svaku sakupljenu flašu mi dobijamo po 1 dinar. A kasnije sve to prelazilo u želju da nadmašimo drugo odeljenja i da očistimo naša sela. Akcija je na kraju uspela i mi smo sakupili oko 20.000 plastičnih flaša. Zadovoljni smo i presrećni. Ideja nastavnika bila je da za svaku prikupljenu flašu učenicima plate po dinar. Kako i sami kažu, nisu se nadali ovako dobrom odzivu i ovolikom broju prikupljenih flaša. Pored toga što će učenici dobiti onoliko dinara koliko su flaša prikupili, 6. i 7. razred kao najbolje plasirani otići će na odmor u Sjarinsku banju. Međutim, profesorka engleskog jezika Ivona Ranđelović rekla je da će škola pronaći rešenje kako bi sva deca koja su učestvovala u ovoj aktivnosti mogla da odu na odmor u banji. Pošto je bila onako tesna razlika između 2 razreda, hteli su da donesu još flaša, međutim išli su ovako u okolinu i nisu mogli da nađu ni jednu flašu jer su sve očistili. Učestvovali su i meštani, tako što su deci ostavljali flaše ovako na stranu, u džakove. Čak imamo i anegdotu da je jedna žena došla da proda flaše jer je čula za akciju. I kompanija Porn, Werner i Weber kao društveno odgovorno preduzeće uzela je učešće u ovoj akciji i sa svojom opremom preuzela flaše. Mi smo posebno srećni i izuzetno zadovoljni da smo u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Pečenjevcu imali saradnju ovih naših mladih sugrađana. Nadam se da će oni biti na mnogo višem zadatku od generacije naše. Ovom prilikom predstavnik kompanije Porn, Werner i Weber rekao je da će jedan broj dece koja su učestvovala u ovoj akciji imati priliku da uskoro posete reciklažni centar kako bi videla šta se dalje radi sa prikupljenim otpadom. Zamenik direktora Porn, Werner i Webera Stojan Jović istakao je da će ova kompanija dati svoj doprinos da se ovakva akcija proširi i na nivou čitavog grada.